Glumica Gorica Popović otkrila je na svom Facebook profilu da je legenda srpske muzike Predrag Cune Gojković poslao pismo u decembru prošle godine. Ovo je pismo koje sam dobila od legende naše muzike prošlog decembra povodom 20 godina predstave Brod plovi za Beograd. Cune nas je obradovao gostovanjem u predstavi pre nekoliko godina. Bila je to velika čast i sreća za publiku i za sve nas. Ovo pismo jeste intimno, ali objavljujem ga kao dokument. Cune, veliki umetnik i veliki čovek, počivaj u miru, gospodine, napisala je Gorica i objavila fotografiju pisma, u kome piše: Draga Gorice, dušo moja mila, čestitam ti 20. brod u ateljevu. Ti si, sine, posebna uvek bila. Zahvaljujući svojoj ljubavi, humoru, talentu i posvećenosti, napravila si nešto što je, siguran sam, biser tvog pozorišta, a na kulturnoj sceni Beograda događaj će pamtiti generacije. Budi mi, sine, zdrava i vesela i živela i srećna. Kaže mi Kića da me pozdravljaš, pa evo pozdravljam i ja tebe. Čuvaj mi, moje dete, volite tvoj Cune, stoji u pismu. Predrag Cune Gojković biće sahranjen u sredu u 15 časova u Aleji zaslužnih građana u Beogradu.